Valjevo i Kolubarski okrug imaju brojne kulturne i istorijske znamenitosti, ali i mnogo toga još što može poboljšati turističke potencijale ovog kraja, a naravno mnogi već i dolaze u Valjevo i Kolubarski okrug tim povodom. Sutra je Svetski dan turizma, a danas je gošća u jutarnji programu televizije Valjevo Plus, doktor turizmologije, turizmoloških nauka i profesorka geografije Vesna Matić. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i pozdrav i za vas i za vaše gledaoce. Evo, ja sam napravila neki uvod, da li su ovi potencijali i sve to što imamo u Valjevskom kraju, u Kolubarskom okrugu, da li su na pravi način promovisani? Meni je već, iskreno da vam kažem, malo to potencijali postalo dosadno, jer smo mi decenijama u potencijalima. Svakako. Mi nikako da to pretvorimo u neke vrednosti, u atrakcije, da napravimo jednu turističku regiju. Tako da, ne, nisu. Ima pokušaja. I, znate što je interesantno? Što šta god da se uradi, naiđe na odziv. Recimo, evo vam jedan primer. Videli ste ispred Doma kulture da je napisano ono ja volim Valjevo. Svi gradovi manje više to imaju. I da li se to nama sviđa, da li je dobra lokacija, da li je dobar... O tome se može raspravljati. Ali to je jedan pozitivan korak. Zašto? Pa ja nikad nisam prošla tu da nisam videla nekoga da se slika. Eto, znači jedan mali natpis je doprineo da je... Da su to hiljade i hiljade slika koje je neko okačio na društvene mreže i da neki način i promovisao Valjevo. Pogledajte, recimo evo ispred nas je jedna manifestacija koja je postala vrlo značajna, vrlo posećena, a to je Čvarkijada. Ali ona se zasniva na entuzijazmu, upornosti, pa nekad i preteranoj upornosti jednog čoveka. Grad je počeo polako da podržava sve to, ali daleko od onoga koliko ta manifestacija zaslužuje. Možemo mi raspravljati baš o njoj onako, ali pogledajte, i ta slika, doći će hiljade, desetine hiljada ljudi dolazi. Kako ih mi dočekujemo? Lokacija je fantastična. Kako izgleda Kolubara? Kad smo zadnji put prebojili most... koji će se vidjeti u svakom kadru koje ćete vi i vaše kolege poslati u svet. A ne može me niko ubediti da je to nešto što košta. Sad, kako ti mostovi izgledaju, to je druga stvar. Ali toliko malo treba da se to ušminka, da se dotera, da ti ljudi kada dođu nešto pogledaju. Da osim toga kako reklamiramo, sad dok sam čekala pa sam gledala tome, zato me ovo podsjetilo, bila je reklama i najava za tu manifestaciju. I u prvom planu je hrana. To je dobro, ok, ti čvarci su brend naš. Evo, pogledajte koliko privlače ljudi. Nisu jeftini. Dobro se tu zarađuje. Dobro zarađuju proizvođači, dobro zarađuju svi okolo. Ali mogli bi neki flyer da ponudimo šta to još ima u Valjevu. Eto, muzej je odmah tu. Muzej koji je dobar, odličan. Tešnjar. Kako izgleda, tako je, ali tešnjar je tešnjar. Grad, ima da se vidi u okruženju i tih kulturnih vrednosti. Pa da oni ljudi koji dođu povodom te manifestacije, a dolaze i vidim tu mnoge aktivnosti, da se dovede što veći broj ljudi. Ali oni kada dođu već, dajte da ga navedemo da ostane. Znate, dajte da mu pokažemo šta je još Valjevo. Ko su ljudi koji su živeli, koji žive u Valjevu, koji su doprineli ne samo svojom ličnošću i svojim delom. Daleko van granica ove države. Tako da, to je nešto s čime se mi ponosimo. Pa dajte da je to malko, kako bi rekli, proturimo kroz tu manifestaciju. Evo, pogledajte, komšije naše sad su završile... i jedne i druge, i Koceljeva i Šabac, svoje vašare. Kako je to posvećeno i organizovano. Dajte da malko i mi to podignemo. Dajte da imamo možda i neke vrednosti koje su na višem rangu nego te naše komšije, pa dajte da je pokažemo. Eto, to je ono što ja mislim da bi trebalo, uzela sam to kao jedan primer kako bi trebalo. A što se tiče ovih ostalih
ne znam što da vam kažem, čini mi se da u poslednje vreme te prirodne vrednosti kod nas mnogo više imaju značaje posetilaca nego što to ima sam grad i njegove kulturne vrednosti. Divčibare se razvijaju u smeru u kome se razvijaju, ako taj smer uopšte postoji ili je to neki haotični, pa sad šta nam Bog da, jel? Ali meni je iznenađenje recimo Valjevske planine. Skoro sam nešto, baš smo šetali, istraživali i po nekim krajevima išli i susretali ljude na mestima na kojim uopšte ne očekujete. Oduševljeni. I biciklisti. I voze kvadove. I posećuju neke destinacije koje su, recimo, Povlen je postao vrlo interesantan u poslednje vreme. Toliko da se sad neki brinu šta će biti sa Povlenom. Ali dolaze ljudi, dolaze za vikend. Ove bolesti tipa korone u poslednje vreme su dovele do toga da se otkrivaju takvi predeli i da ljudi sve više idu u prirodu, imaju potrebu za tim. Kada imate potrebu, vi morate da stvorite tržište koje će to da zadovolji. A mislim da Valjevski kraj to može. Pogledajte, nama se sad valjda završava taj put, brzi put. Veza sa autoputem doprineće da najveća ta tržišta kao Beograd, Vojvodina, deo Šumadije, bude vrlo brzo dolaze u naše krajeve. I to se već vidi na nekim destinacijama kao što je Mionički kraj, kao što su Vrujci, kao što je Lajkovac, kao što su ti krajevi koji su još bliže. Oni su to shvatili, oni zaista ulažu u svoje i kulturne vrednosti. Od vodenica su napravili sadržaj. Zato mi je žao što naše nekako tako stagniraju. Pa evo, pomenuli ste... Raspričam se ja na početku. Da, nema problema. Zaista je važno i podsjetiti jednostavno i one ljude, a možda ih i podstaći da razmišljaju na taj način, jer zaista sve je više i na društvenim mrežama, ali i na YouTube kanalu i stranaca koji posećuju Valjevo i Valjevski kraj i sami oni izbacuju neke klipove u kojima je Valjevo, ja sam sinoć pogledala priču jednog stranca o Tešnjaru i tu vidim i ono što možda i ne pogledam ovako, koliko tu ima još stvari koje treba uraditi i koje a to taj deo grada zaista zaslužuje. Jer... Oni su nam i najveći promoteri, ali i najveći kritičari. A ne znam, nešto se dešava sa Valjevom. Ima nekih pozitivnih pomaka, zaista nešto, vidim da turistička to ima projekata koje radi, odrađuje i to je vrlo pozitivno. Ali ne mogu oni. Mislim, vi morate da imate velika ulaganja, vi morate da imate to privatno-javno partnerstvo, odnosno da grad mora da stane iza to, da odluči šta želi. Ima nekih sitnica koje meni bodu oči, a nisu nešto što, ne može niko, uvijek se ide pare, ne, ovo neko, šta košta da se, samo kod nas iz betona raste trava, znate. Samo kod nas u centru grada, baš sam zagledala, kod suda, na primjer, imate vrlo uspešan pašnjak, otprilike, mislim. Žardinjere nam ne služe za cveće. Nisu to neke investicije, ali doprinose, fasade su nam loše, rupa, nema nigde da... Sad sam primetila da je jedino koje možemo da kažemo, izgleda najviše u to ulažemo, Stop Shop. Oni su odlično srećeni. Sve ostalo ima tih, ja znam da to deluje, ali na prvi pogled odaje utisak i o nama. Znate, delujemo, jesmo sivi, jesmo u zimskim mesecima, da te Bog sačuva. Mi vidimo vazduh koji udišemo. Ali uvek taj može da se uradi više, može da se uradi bolje, ali fali. Sve to što je uspešno ima entuzijazam, ima ljude koje vuku, ima pojedince koji grizu, oni su ti koji vuku, a mi ih sve manje imamo. Ali ne mogu ni oni na tome, ne može na entuzijazmu da se zasniva neki razvoj. To je nedavno rekao ovde i doktor Vujić što se tiče stočarstva u Valjevskom kraju, da takođe sve počiva na entuzijazmu, a da se mora razmišljati na drugi način. Pa eto, pogledajte, i oni su napravili jednu manifestaciju koja je na prvi pogled delovala da je
ono, ljudi su bili puni skepse. Ali vidite, jedno mesto, taj Pričević, koji jeste, ima tu tradiciju, tu nema šta. Oni su uspeli, to okupe ljude, dođu ljudi, znate, a ljudi kad dođu, ono uvijek potroše. Mislim, mi stalno zaboravimo da se turizam u stvari zasniva na parama. Neko dođe da kod tebe ostavi pare. Tvoje je da osmisliš kako ćeš te pare da mu uzmeš. Mislim, ja kad prođem po Zlatiboru i ako se zaklinjem 100 puta da neću, ali ono je mami pare. Znači, ono, sitno ovde, ja na kraju praznog novčanika, mislim. Ali ovaj 500 dinara, to ono, tako, suština je da napravimo proizvod. Ali, ja se plašim da te kulturne vrednosti koje imamo, ne prepoznajemo ih. Ne umemo da ih sačuvamo i plašim se da ih ne uništimo. Da to lice grada prepoznatljivo, te ulice koje se seku pod pravim uglom, ne znam da ste primetili ili obraća neko pažnju, ali u Valjevu se sve ulice seku pod pravim uglom osim Knez Miloševa i Tešnjara u ovom centralnom delu. Da te specifične fasade, da mi to ne prepoznajemo kao vrednost grada i da to uništavamo. Da menjamo arhitekturu, ja jesam za to da ide napredak, ali ima i tu kako se to radi, a da se sačuva. Pogledajte neke od zaštićenih dobara, kao što je Dom vojske, kao što je bivše Radio Valjevo, odnosno ona zgrada. Mi ne znamo šta ćemo s tim. Mislim, to je ono što... Tešnjar, on mora da dobije neku svrhu. Mislim, on se sad pretvorio u filmski grad, uskoro će biti u neki ratni grad, ali... ljudi žive u Tešnjaru. Retko je to gde da imate u zaštićenom dobru ljudi. Pa to je, znate, ko je to blago, ko je to dobro. Oni su ti koji čuvaju taj Tešnjar. Da. Ne samo Tešnjar. Mislim, evo Brankovina, na primjer. Brankovina je, šta sve može? Znate vi ko je tu živeo, ko je tu sahranjen? Znači, to su premijeri, premijer vlade bivši, ministri, pesni, znate, koje je doprinuto, Desanka Maksimović sahranjena pored u Brankovine u Porti. A mi stojimo tu gde stojimo. Da, evo, kad ste pomenuli Brankovinu, ne znam da li sam to u nekim razgovorima ranije, jedan sagovornik je u privatnom razgovoru rekao da je neko od njegove rodbine došao i van Valjeva živi i 2 sata nije mogao da izađe iz prostora Brankovine, prosto oduševljen onim mirom i svim onim što postoji u porti Brankovačke crkve, dakle zaista treba sačuvati i treba misliti i o tom. Pogledajte, evo recimo ekvivalent neki Brankovini bi bio Tršić i Oplenac, kao ta prostorno-kulturno-istorijska celina. Pa možda treba samo otići da se vidi kako su oni to uspeli da valorizuju. A ja nemam objašnjenje za tu Brankovinu šta se tu dešava. Zašto to nikad ne može da ide na još viši nivo? A pazite, ima jedna stvar koju mi podcenjujemo. Valjevo i Brankovina, na primjer, su uvek ishodišta đačkih ekskurzija. Vi na nivou, znači, godine imate obezbeđen prihod od toga. Redovan skoro, jer ono je program i đačkih ekskurzija. Znači, dolaze desetine i desetine hiljada dece sa profesorima u Brankovinu. I u Valjevo. Ne mogu sad da se setim da li spavaju, mislim da ne, ranije su spavali u Vrutinu, nemaju gde, mislim. I šta se onda dešava? Znači, trebalo bi na neki način da se to osavremeni u smislu komunikacije, da vi možete da uzmete, recimo, da sami dođete pa da možete da uzmete neko sredstvo komunikacije i da slušate ovaj naratora koji vam priča. Ne morate imati vodiča, možete sami istraživati, možete boraviti, ali ne znam, decenijama je to tako i decenijama trude se oni koji staraju o Brankovini, ima tu neku, ali ne znam. Da, ali nekako suštinski da se to podigne na viši nivo, to fali. A ne znam zašto, nemam objašnjenje, zaista. Ja sam se dugo godina bavila Brankovinom. Znam puno ozbiljnih ljudi koji su se bavili Brankovinom. I dati su tu i dobri predlozi, kao što uvek imate na nekim savjetom. Mislim, za ceo Valjevo je tako. Valjevo, Divčibar, ceo kraj. To je već sve ispisano, sve su ljudi rekli šta treba uraditi.
ali se to nešto ne dešava. Ne znam gdje tu. Da. I znate, između tog što ste vi rekli, potencijal i vredno, e tu se negdje kad dođemo do toga, svi znaju šta treba uraditi, ali nikako, evo vi ste, kladim ste uradili desetine priloga o, ne znam, kanalizaciji na Divčibarima, koje svi pričaju kao problemi, što jeste problem naravno, ali nekako da rešimo to. Znate, uvijek kad dođemo do toga da, do rešenja, izgleda da fali tih operativaca ili ljudi koji su spremni da, kao što sam vam pre rekao, tih entuzijasta koji su spremni da zagrizu, da vuku, ali, da. Ali opet i da nađu podršku, mora imati podrška od strane grada. Da. Evo, kad već govorimo o ljudima, dakle ovdje je pored tih značajnih ličnosti iz kulture, istorije u posljednje vrijeme, mislim uvek bilo i iz tog zabavnog života, bilo je dosta valjevaca, ali ima i onih ljudi koji u okvirima svojih djelatnosti, a da to nije baš previše poznato, na neki način promovišu svoj grad. Vi ste u posljednje vrijeme bili dosta na terenu i zasigurno da ste upoznali neke od njih. Da, ja sam i ranije, igrom slučaja, pošto sam jedan period čak i radila na toj televiziji, a to je televizija V5, počeli smo da radimo neke priloge za njih, koleginica i ja, i tako oko Valjeva, znači još po ovim krajevima, i mogu vam reći da sam zaista bila iznenađena. Mi smo nastojali da ono što možemo mi, znači ja ne mogu da sagradim hotel ili tako nešto, ali mogu ono svoje znanje koje imam i da valorizujem na način da pokažem te krajeve, te ljude, one koji žive u tom prostoru, koji dočekuju te turiste, da predstavimo Valjevske planine, da predstavim, ali možete malo jedan drugačiji način, imalo geografski, imalo putopisno, imalo etnološki i sve ono što se sa tog prostora vidi da pokažemo, i mogu vam reći da smo naišli na vrlo pozitivne kritike tog tipa, u smislu da su ljudi malo bili iznenađeni. Jedan mi je rekao, Bože, nikad nisam mislio da Medvednik izgleda kao Toskana. Kaže, to je tako divno, tako pozitivno. Pa smo pričali sa ljudima od nekog ko upravlja energetskim, upravlja, u stvari ko brine o energetskim poljima na Divči, na Medvedniku, do recimo Divčibara i razvoja turizma. Mi smo se bavili istorijom razvoja turizma. Bavili smo se i Vrujicima i Lajkovačkim Vodenicama, na primjer, i tako dalje. I kakvo je blago to stanovništvo, ti ljudi. Evo recimo ta Markova crkva i kumova Vodenica, njih dvojica su se organizovali, upravo ono što sam rekla, sve od ljudi, sve od ljudi. Oni su napravili sada fantastično jedno, onda se tu priključila crkva, pa druga, i oni su cjelinu jednu napravili, koja je vrlo, vrlo, vrlo posećena. Pa onda recimo, jedan deda Milovanović, 90 i nešto godina, on je se bavio turizmom u Taoru još sredinom prošlog veka. Kakav je to promoter? On sada priča o vrijednostima Povlena, na primjer, o tome šta sve tamo ima i zašto treba doći. Do nekih ljudi koje smo slučajno sretali tako usput, pošli su, ne znam, sa užičke strane da idu da vide Taorska vrela, pa se pogubili naravno, i onda tako da ima tu puno, puno tih ljudi koji pokušavaju koliko mogu, ali treba im pomoć. Treba im nešto na što oni ne mogu da utiču. Pa znate kad vam kažu u Taoru da oni jedini asfalt prema groblju imaju i da su tamo najbolje povezani. Znači, a sve ovo ostalo, dakle, u suštini infrastruktura je rak rana. Jest. I rak rana, pa i u samom gradu Valjevu i u tim selima. Ne treba njima mnogo, oni će to sami da se organizuju, ali treba im to, ono što oni ne mogu. Znate, oni kukaju, nema i struje, nema puta, nema... E, ali da im se to obezbede, oni će sami to dalje, oni će da čekaju. A ljudi su željni, ne znam da li ste primetili, recimo kada se Bajna Bašta aktivirala sada malo pa oko tog Perućca, oko Drine, pa se povezali sa Višegradom, recimo, kao što i mi možemo da se povežemo sa našom okolinom, kada pođete kroz tu borovni, pogotovo vikendom,
kao da silazite sa Zlatibora. To su kolone i kolone automobila, beogradskih tablica, novosadskih tablica, koji preko našeg kraja idu, a niko ne skrene, recimo, prema pustinji. Što je interesantno. To mi je rekao jedan stanovnik kad smo pričali o Rebelju, kako svi prođu pored njih, a niko da skrene, jer oni ne znaju da oni tamo, da ima ta Bebića luka, da na vrh Medvednika, to je već avantura, popeti se, ali da postoje ti krajevi, znači ta jedna pustinja, fantastičan manastir u našoj okolini, svi su orijentisani ka Leliću, na primjer, ili kao, zato što je to poznatije, zato što je dostupnije, zato što svi pričaju o tome. Da, ali evo svakako, dakle, treba raditi više na promociji, ali i na toj infrastrukturi i dostupnosti tih lokacija. A nije samo promovisati, znate, to što ste vi pomenuli za Tešnjar. Možete vi da promovišete nešto, to je mač sa dve oštrice. Ako neko dođe i ostane bez točka na tom putu, na to, on više nikad neće doći. To je negativna reklama. Ako ga dočekaju onako kako mi umemo da dočekamo, a da usput dođe sa, da to bude pristojna infrastruktura, da ne traži sad niko autoput, mislim, stvarno, to bi bilo preterano. Ali šta je problem da decenijama taj put prema Mravincima i ostalo ne može da se sredi, na primjer. To mi je onako baš onako primjer upečatljiv za toliko sadržaja jednih do drugih. Šta je problem da mi u gradu, pazite, mi živimo u gradu, šta ćemo s ovim zgradama? Mislim, ono se ruši, ono postaju rugla. Možemo li sad sa Belog mosta da napravimo fotografiju Kolubare, a da nam sad sa leve strane ne upadne ono zgarište koje stoji godinama? Jel, od prošlog, pretprošle, kad se spalilo, ono, ne znam. Da. Znači, ne znam, to ja su, ali kaže da je to gradsko vlasništvo. Šta je problem da mi napišemo negde neko, pogledajte, nama su po gradu za, ne znam, Lidl, Maxi, Stop Shop, veće reklame nego za Narodni muzej. Za Tešnjar. Ja mislim da ona tabla za Tešnjar je starija od mene. Neka tamo što stoji na ulazu. Ali to su te stvari koje to su, jesu to sitnice. Možda su za nas sitnice. Ali za nekoga kako dođe sa strane, to nisu. Mi nemamo, ja nisam primetila da imamo dvojezične, na primjer, te obaveštajne table. Da, ima sad tih novih, ima novih tabli, ali su one, uglavnom, ima i ćiriličnih, ima i latiničnih, ali ne, mislim, ja nisam nešto videla to dvojezične. Mi stalno podrazumijemo da oni koji dolaze smo mi. Drugo, pogledajte sadržaj oko nas na kojima ljudi borave više dana. Oni su željni sa Divčibara da idu i dalje, da istražuju. Iz Banje Vrujci dolaze za Valjevo, nije to ništa daleko sada. Ali fali nam te, ne znam kako da vam kažem, brige. Znate, kad se nešto uradi, nema ko da brine o tome. Ili, ne znam, nešto je. Prosto mora imati, onaj ko odlučuje, verovatno treba da se podele neke nadležnosti i da onaj ko brine o baš tim, i da postoji onaj ko brine samo. Postoji zavod, ali zavod je u okviru svojih ingerencija. Ima tu više i ustanova kojima je to posao, ali ima i onih koji to ne vide. Ja ne znam kako neko može, kako ne možemo taj trg, pogledajte, stalno pričamo Živojin, Desanka, Centar, ali nismo ga skoro. Ja od kako je Peđa iz Granda umro, nisam videla da ruže cvetaju nešto preterano. Da, ispred graje. Da. Pa evo, a upravo je to bilo, da. Ljudi i na izgled sitnice koje opet živo znače. Tako, a pogledajte, ja nisam na društvenim mrežama, ali ima nekoliko tih otvorenih gradskih, pa ponekad pogledam. Koliko ljudi vole Valjevo, koliko pate za tim druženjima, za ovo, koliko su i kritičari, i tužni, i srećni zbog Valjeva kakvo je danas. A ja ne mislim da nešto preterano tu treba. Pogledajte, naš grad je jako lep. Lepu arhitekturu ima, širinu ulica, otvorenost reka jedna, reka druga. Ali samo fali to
četke, metle, da to malo sredimo, da to uredimo, da šta će grad sa knjezem, pogledajte ovaj gornji deo i Tešnjara i Knez Miloševe ulice. Prazno. Ja kada sam prošla juče, baš sam išla da malo pogledam, ono detaljnije nego što svakodnevno čovjek spusti da. Glavu i ne obraća baš. Je li neko video kako izgleda bivši bioskop Central? U centru grada, preko puta pošte, ruglo, užasno. Od plakata sviži polupano, ispisano. Ružno. I mnoge druge stvari. E, to su neke, to su neke što ne košta puno, što, a doprinosi uređenju grada. Da onaj ko dođe kod nas, znate, prođe pa kaže, wow, što je lepo, što je čisto. Mi uvek kad odemo u Novi Sad, mi se divimo kako je čisto. Pa kad odemo sad u Šabac, pa kako su oni sredili, nisu imali ni pešačku zonu, nisu imali ni hotel Sloboda, užas bio onaj parking, oni napravili fontane, napravili se, podiglo se. Meni su stari Valjevci pričali kako su se Šapčani preslačili kad pođu u Valjevo. A boga mi sad ćemo mi da se znači, ako nas sve nekako tako, i samo se, imam utisak kao da nas okolne ove planine i okolna brda ovako kao pritiskaju i spuštaju, mi se sve nešto skupljamo umjesto da se širimo i ponosimo i tim ljudima koje ste pomenuli. Našla sam na Wikipediji, čini mi se da ima jedna stranica o poznatim Valjevcima. Pa to dva puta mišem prođeš dok ono izlista. Ne onih akademika, naučnika, savremenika, sportista, glumaca, umetnika, istraživača, naučnika, matematičara, ma nema čega nema. Pogled, znači, može ova sredina da iznedri tako nešto. A što se mi onda tako skupljamo? A baš imam taj utisak da nas ova brda ovako pritiš, nije mi to baš, pogotovo u zimskim mesecima, to mi baš i nije doživljeno, nego izgleda da je stvarno jeste. Ali ta naša okolina prelepa. Da. Prelepa. Znači, da vidite koliko ljudi dolazi da šeta gradom. Prosto neverovatno. Ono, samo se pojavljuju sa nekih ćoškova, pojavljuju se došli iz Novog Sada, došli, ne znam, odavde, od nekih stranci, neki bivši, neki što su živjeli u Valjevu pre 30 godina. Da, Gradac je zaista još jedna destinacija koja, o kojoj i ja čujem od ljudi sa strane mojih kolega koji su tu bili, zaista najpohvalnije priče o toj reci. Evo sad mi pade na pamet koliko jedna skoro sam gledala možda čak i na vašoj televiziji, koliko se povećao broj posetilaca na bazenu u Petnici. Da. Oni su tamo nešto uradili, da. To je vidljivo, i ljudi, činjenica je da je Petnica uvek posećena, ali sada to se vidi se da neko brine, vidi se neka ideja, vidi se, mi možemo, kao što sam rekao, tom natpisu Valjevo, mi možemo da raspravljamo o tome, ali to je neki pomak, to je neki korak, neko je nešto uradio. Isto i tamo, i to je doprinelo, jel? I zadovoljstvo ljudi, i broju posetilaca, i naravno prilivu novca, što će omogućiti da vi sljedeće godine još to unapredite. I ne samo Petnicu kao bazen, već ceo onaj prostor Petnice. Petnica ima toliko sadržaja. Ali neke smo devastirali, neke uređujemo. I na kraju, evo, jedna rečenica, šta bi mogla da bude onima koji brinu o turizmu Valjeva? Nije to ni pare ako ih tamo, jedna rečenica. Ili par reče. Ili... Pa mislim da bi, pre svega gradska vlast, to je iznad turizma, iznad turističke, ako ćemo tome, znači to mora bude cilj jedne od gradske vlasti, prvo mora da voli Valjevo. I mora da razume Valjevo. I da zna o Valjevu, da zna o vrednostima. A pre svega, mora da zna šta hoće. Ako ne zna, neka ne dira. Ili one, evo, pogotovo kulturne ljudi, vrednosti, da. To se lako devastira. Ako znaš šta ćeš, tere. Ako ne, i slušaj struku. Ako ne znaš, ne dojitaj. Dobro, Vesna, hvala vam na ovom gostovanju jutarnjem programu televizije Valjevo Plus i evo, nadam se stvarno da će ova priča ipak podstaći mnoge da se nešto uradi, pre svega na dostupnosti, ali i na širenju priče o lepotama ovog kraja. Neću da kažem potencijali. Hvala na vašem pozivu. Evo ja, ako sam mogao nekim predlozima, evo prvo dešavanje je ta čvarkijada, pa daj da malo to podignemo.
Da. Hvala još jednom. Dakle, gošća jutarnjeg programa bila je dr. Vesna Matić, a jutarnji program nastavljamo reklamnim porukama.